Pa ovde su radovi krenuli početkom ove nedelje, par dana je trajala priprema, kao što je predsednica Skupštine rekla, dva sokaka se rade. U jednom sokaku je, da kažem, nije bio asfaltiran, dakle sada je položen prvi put asfalt, a ovaj sokak iza nas, odnosno više ulica, je postojao asfalt, pa se radi, dakle, preslaka, rade se dva sloja, trenutno se prerašava ugradnja nultog sloja, a uskoro u sledeće ugradnja završnog sloja asfalta da dine 4 cm, očekujemo da asfalterski radovi budu gotovi do kraja dana. Sledeće nedelje će biti orađene bankine i praktično će ova investicija biti završena. Inače, program pojačanog održavanja koji je pomenut ove godine je vredan preko 80 miliona dinara. Do sada su urađena sela Činigovci i Srećkovac, ovo je treće selo koje je obuhvaćeno tim programom, a ono što nam sledi u narednim nedeljama i mesecima, pre svega jeste povratak, da kažem, u grad, radi se ulica u Prčevcu prote Materi Nadovića, zatim ulica Crni Vrh u naselju Kavak, ulica Grobjanska u romskom naselju, još puno toga je predviđeno, nekoliko sokaka u selu Gnjilan, tako da, kao što je rečeno, ne stajemo sa radovima, tokom celog leta jeseni će ovaj program biti realizovan da bi se priveo kraju do kraja građevinske sezone. Udarne rupe zvali su gledaoci, ulica Vuka Pantelića, raskrsnica tamo kod omladinskog stadiona, duboka rupa, kažu zaboravljena, je li zaboravljena ili će se i to raditi? Nije zaboravljena, padarska strana je krpljena, ovo je problem bio s obzirom da je voda izvirala, da kažem, i dalje iz dubine, tako da nije moglo da se asfaltira tek tako. Mi smo se obratili vodu da pokuša da sanira taj kvar, mislim da je to urađeno i da će to u narednom periodu, bliskom periodu, može već sledeće nedelje biti asfaltirano. Trenutno se radi krpljenje puta ka Zavojskom jezeru, vraćamo se i u grad, ono što je preostalo tipa taj prekop ulici Vuka Pantelića, još nekoliko novih prekopa, bit će, dakle, to sve urađeno kako treba. Taj program je posebna partija koju izvodi firma Kubik Trans i mislim da je za sada izvođen radovo na zadovoljavajućem nivou.